Tigar AD obeležava 79 godina od svog osnivanja. Po tradiciji, generalni direktor Tigra Nebojša Đenadić uručio je plakete radnicima koji su se istakli i dali najveći doprinos u poslovanju u ovoj godini po entitetima. On se tom prilikom osvrnuo i na poslovanje kompanije u ovoj godini i istakao. Preko 20 meseci mi radimo, u kontinuitetu radimo i pre svega ja se zahvaljujem vama. Kad kažem vama, mislim na radnike, a tu mislim, znači, da li ste šefovi, da li ste direktori, da li ovo, na radnike. Da vas nije bilo, sigurno ovo ne bi odradio. Znate sami da smo plate, zarade, smo ustalili, jednu platu od onih koji zatečeni smo isplatili. Ako sve ide kako treba, ovo mesecu ćemo isplatiti još jednu. Jedna vrlo bitna stvar, ne zaboravite, Pirot, Srbija, a sad kažem vama, ovde sam, što kaže, među vama ja računam da smo svi zajedno, radnici, kad kažem svi ovde prisutni, svi koji su u fabrikama, imamo Tigar i dalje. E to je ono najvažnije. Među radnicima koji su dobili plaketu je i novinarka naše medijske kuće Milica Manić. Najpre bih želela da se zahvalim kolektivu PI kanala koji me predložio za ovo priznanje. Dosta znači, s obzirom na to da sam u televiziji tek 4 godine. Drago mi je i što je ovo priznanje pripalo upravo meni u godini kada televizija PI kanal slavi svoj jubilej 15 godina postojanja i rada. Na današnjoj svečanosti uručeno je 17 plaketa, a među dobitnicima između ostalih je i direktor Slobodne zone Pirot, dr. Dragan Kostić.